Dobrodošli na tribinu novog optimizma, no po saran neće proći, kojem želimo na neki način i vi, Zrenjaninci, a i mi koji nismo iz Zrenjanina, ali se osjećamo na mnogo načina Zrenjanincima, da sačuvamo ime ovog grada, a možda i samo ukažemo na to zašto treba da ostane, pa u neko dogledno vreme i to ime bude promenjeno. Zato večera smo ovde da pričamo, da razgovaramo i da kažemo argumente za, ako neko ima i protiv, zašto mislimo da treba da ostane naziv Zrenjanin, ili zašto mislimo da treba da se zove Bečkerek, ili zašto Petrovgrad. Ono što nas pre svega okuplja ovde je to da smo svedoci već od propasti socijalističke Jugoslavije, revizionizma koji potire sve ono i dobro što je ta zemlja iznedrila i taj sistem. I mi smo početkom 90-ih već doživjeli jedan talas tog ekstremnog nacionalizma koji je poništavao dobre stvari, koji je minimizirao tu borbu partizana i antifašista u Drugom svetskom ratu i tu obnovu nakon Drugog svetskog rata i tu ravnopravnost, bratstvo, jedinstvo koje je uz svo ideološko opterećenje komunizmom ipak je bilo plemenito i nešto čime smo mogli da se ponosimo. Večeras ovde, evo, imamo zaista sjajne goste, počet ću pogoditi što je vaš sugrađanin Ivan Ivanji. Gospođa Borka Pavićević, ja bih rekao heroina antifašističke borbe, nove antifašističke borbe. Uvaženi karikaturista Dušan Petričić. Koji nam svake nedelje ipak daje nadu da nije sve otišlo u đavola i da ima mnogo stvari koje mogu tako pametno da se nacrtaju i da nam ukažu na sve anomalije ovog društva. Moj kolega Teofil Pančić, kolumnista i novinar Vremena, bez koga isto jednom nedeljno ne možemo da zamislimo naš napaćeni život u Srbiji, pa nam olakšavaš, hvala ti Teofile, i dva profesora istorije, Radovan Francuski, vaš sugrađanin, profesor istorije u gimnaziji, i Milivoj Bešlin, doktor istorije, čovek koji je u poslednjih godina zaista odbranio antifašizam. Ja bih prvo odmah dao, Borka je želela reći, izvolite Borka. Dobroveče, dragi Zrenjaninci, čast mi je što sam ja ovde. Bila sam više puta u poslednje vreme i htela bih da se podsjetimo i Nebojše Popova večeras koji ovde smo se zalagali. Tu sam se naštrajkovala ispred suda za Jugoremediju. Samo da vam kažem, to mi je legalitet u Zrenjaninu, a sad bih htela da vas pitam da mi donesete čašu vode iz BG-a umesto ove vode. Ko ima vodu u Zrenjaninu, nek je donese. Dakle, tako isto u Užicu, tako isto u Čačku, tako isto u nizu gradova, a povezano je sa Žarkom Zrenjaninom. Kao što znate, gradovi više nemaju vode. I obavljaju se neke špekulacije, ali ja ne mislim da to nije vezano sa onim što mi večeras govorimo, a to je, što kaže Petričić, pre nego što smo počeli ovaj razgovor, sve je povezano. Pa ja ću biti vrlo kratka. Čini mi se da neki ljudi imaju problem i sa Karađorđevićima i sa socijalističkom Jugoslavijom. A mislim da je najveći problem u stvari da nekim nešto nije u redu, jer ljudi ne žele da budu na sa silama pobednicama. Mislim, sad, ako treba da storniramo Nirnberg, pa da storniramo Nirnberg, jer to je, ne znam, civilizacijski trenutak u kome je svet raskrstio sa fašizmom.
Možda bi mnogo o tome da se govorimo šta se danas u Evropi uopšte dešava i zašto Berlusconi pleše na onom stolu pre neko veče sa svim onim damama, ali ono što je bitno z mene jeste zašto ljudi u Zrenjaninu, oni koji su za promenu imena, zašto oni u stvari negiraju rezultate Drugog svetskog rata i zašto ne žele da budu sa silama pobednicama, nego žele da budu sa okupatorima. Mislim, to je dosta čudan proces. Danas su jedan sjajan tekst Viktora Ivančića o sklanjanju biste Lole Ribara u Zagrebu. Pa onda, evo, skupili smo se tu večeras da pitamo šta je s nama, odnosno kako je ovo sve moguće. Mi znamo i zašto je to moguće, na koji način se legalizuje ovaj rat, time što se mora naravno napraviti cela rekonstrukcija Drugog svetskog rata u kome smo pobedili, da ne zaboravimo da ta jugoslovenska zastava stoji četvrta u Moskvi, pa onda deca pitaju, izvinite, šta mi tamo radimo? A onda mi kažemo, pa evo, to su Sjedinjene države, pa Engleska, pa Jugoslavija ima 800.000 partizana na Južnom frontu, a Francuski pokret otpora 450.000. Ko ima problem s tim? Zaista je pitanje veliko kako je, šta se to dogodilo. I da zaključimo, ovde ima puno ljudi koji se bave istorijom. Zašto mi nećemo budemo heroji? Odnosno, to sklanjanje Lole Ribara i taj zahtev da se obesnaži heroj, za mene je stvarno jedno pitanje apsolutnog samoosećanja, hajde da tako kažem, ove sredine, ovoga naroda, ne volim tu reč. Zašto, kad smo najbolji, zašto u to ne verujemo? Odnosno, među tim ljudima i zajedno sa Zrenjaninom veličanstvenih ljudi. Dakle, Bodrožiću, Jugoslavija nije propala. Ja uvek kad, pošto sam iz pozorišta, uvek kad to neko kaže Jugoslavija propala, ja gledam u koji ferzeng je ona to propala. Kako to propala? Uradili smo sve da je više ne bude. Konsekvence toga su ta voda koje nema. Konsekvence toga je savski nasip u Beogradu, da oni ljudi lepo u one senkrupe truju teren i vunare i stvar je zapečaćena. Dakle, mi smo na kraju jednog procesa, on je stravičan u Evropi, duva takvim pojavama u leđa i Kaćinski, i Orban, i Berlusconi, i pomalo i Kurz, jeli, a da ne govorimo o Donaldu Trumpu. Dakle, desnica jaše, jeli, i evo da kažem, ja nisam gospođa, ja sam drugarica. Sada bi druga Ivanja da, vi ste u novom broju vremena obrazložili svoj stav u vezi imena grada, ali pored toga da nam ponovite par vaših konstatacija iz tog teksta, da se i vi nadovežete ovo što drugarica Borka kaže, da je ovo završetak tog ciklusa i da smo mi sada dočekali da se sve poništava. Zašto se to dešava i kod nas? Kako vi kao neko ko je bio na toj pobedničkoj strani gledate ove nove tendencije i ove svakodnevne, tako da kažem, negacije svega što se desilo u Drugom svetskom ratu i posle Drugog svetskog rata? Dobro večer. Ja sam namerno stavio kravate. Tačno sam znao da niko od mojih prijatelja za stolom neće imati kravatu, ali stari Bečkerečani bi imali ne samo kravatu, nego i prsluk, što nemam, i zlatni sat na lancu, džep od prsluka, što nemam. Hvala vam. Ali ja sam rođen u Velikom Bečkereku. I dobro, stvarno ne treba da se predstavim kao antifašista, nisam ja imao šta da biram, pošto je Hitler odlučio da sam Jevrej, što valjda jesam.
onda je jasno na kojoj sam strani bio, ali idem korak dalje, ja sam i dalje ti to ista i neo-jugosloven i bla bla bla, sve što ide s tim, znači to da sam u stranu, to nije problem. Meni je problem što se imena gradova vezuju za ljude. Žarko Zrenjanin Uča je bio mlađi od moje mame godinu dana, od mog tate 3 godine. Moja sestra od ujaka ga je poznavala jer je njegova sestra u Vršcu stanovala u kući koju je njen deda po srpskoj njenoj strani iznajmljivao. Znači, Žarko Zrenjanin, ja ga prosto osjećam kao rođaka. I ja ga vidim kao Uču. Njemu je i nadimak u Partizanima bio Uča. Ja bih podsjetio da je on napravio prvi narodni univerzitet u tom izmištu svom, gde on pisao za pedagoške časopise. I moja fantazija bi bila nemoguća, kao da se Zrenjanin zove opet Bečkerek, je da ima preko puta u Čokligetu, Gaju Poljubaca, onom parku gde sam bio klinac, da ima neki spomenik da stoji tu kao Uča. Svakako ne o toj herojskoj pozi u kojoj ima spomenik negde tu u Bečkereku, ali da se grad zove po njemu, znate šta, to je možda freudovski problem kod mene. Ja sam otišao u Ujvideku, Novi Sad, u Nojezac, sa 12 godina, pa iz Novog Sada u logore. Sa 12 godina vratio se u Petrovgrad, a u Zrenjanin, kad sam dolazio, dolazio sam često, više niko moj nije bio živ. Ima mlade prijatelje i poznanike, ali možda je to podsvesno da ne volim da gradovi nose ime po ljudima. Nema ih naročito mnogo u svetu. Jednoga Washington, a dobro, njega je George Washington osnovao, tako reći, i to je izmišljeni grad koji je nastao tako. Ali nešto drugo mi se činilo čudnim, što je moj sin kao urednik izbrisao iz mog članka za Vreme. Malo smo se svađali, pa na kraju sam mu rekao, radi šta hoćeš. To je da sam ja tamo pitao zašto se bivši Leningrad zove Peterburg, Sankt Peterburg. Dobro, nema veze sa Petrom Velikim kao što sam mislio, nego sa Petropavlovskom tvrđavom, ali Peter je Pjotr, Burg je krepost. Zašto nije krepost Pjotra i tako dalje, nego nemačko ime Peter, pa nemačka reč Burg, pa tako se to danas zove, a ti isti Nemci su uništavali 4 godine taj grad i dalje se zove tako. To isto ne razumem. Skačem samom sebi u usta jer kažem da sam protiv toga, a imali smo Titograd, imali smo Titovo Užice, ali mada sam 100% za taj režim, a niti se slažem sa Vodotornjem u Zrenjaninu, niti sam se s tim slagao. Mi smo se zavitlavali i rekli, onda bi bilo logičnije da bude Titovo Jajce, jer Jajce interesantnije bilo od Podgorice. Mene je ovde pre nekoliko godina dočekala jedna od najvećih časti u životu, kad su me proglasili optimistom, što čini mi se da nikad nisam bio. I kad je Guta me zvao, znao sam da kad on kaže moram da dođem, ali nešto mi se optimizam nije ostvarivao, nego je sve gore i gore, da gore ne može biti, ali molit ću fino, ovo je moj grad. Kad stojim tamo ispred katoličke crkve, iza nje sam učio da sviram violinu. Poludesno je škola u kojoj sam išao osnovnu školu. Preko puta je pozorište u kome sam prvi put video predstave sa Rahelom Ferrari, Ajvazom i Tomislavom Tanhoferom.
preko puta sada u banci je bila Roža. Roža je bio hotel i kafana Vojvodina od 18. na ovamo. Ali kad smo se Bečkerečanin, Todor Manojlović i ja posle rata dogovarali gde ćemo da se sretnemo, sretali smo se u Roži. Za mene to i dalje Roža i nesreća je što su od finog hotela napravili banku, a zato napravili jedan grozan hotel. Ako je tu neki direktor tog hotela, nek mi izvini. Umesto da su napravili novu banku, pa onda levo je moja gimnazija, pa sasvim levo je ulica gde je 200 metara dalje kuća u kojoj sam odrastao. Znači, to je moj grad. Kad sam bio dete, išao sam da se sankam na najvišoj planini koju sam poznavao. To je bilo ovde u Plankertu, to sam ja izgovarao kao jedan slog Planker. Plankova bašta se, čini mi se, sad zove. Nismo sad imali vremena da se prošetamo, da vidimo da ta planina visoka 2 metra još stoji, gde smo se mogli sankati. A malo desno je Čokliget, isto sam izgovarao kao jedan slog. Gaj poljubaca na mađarskom, što isto kao dete nisam znao. Znači svojatam ovaj grad. Šta znači Bečkerek? Nije mađarski, nije noć Bečkerek. Nije ni groz Bečkerek, to je mnogo, mnogo starija reč. Ako se gleda po tom nesnosnom Google-u, gde svašta ima o tome šta je poreklo te reči. Prvi put se pominje zvanično u dokumentu 1351. o nekoj papskoj buli. Profesori će mi ispraviti literatu ako grešim. I onda svašta ima. Emir Čelebija, svakom slučaju zanimljiv tip, tvrdi da to znači pet dinja. Pet dinja. Otkud tih pet dinja, to nisam nikako shvatao. Jer Bostana je verovatno bilo u to vreme. Zašto pet, a ne 4 ili 8, to nam Google ne saopštava. Ja spadam u one koji misle, mada dokazati ne mogu, ali ne mogu ni kontra da dokažu, da je to u stvari od Avarskog. Jer to na što ne mislimo, Avarsko carstvo, koje je imalo ceo Balkan i celu Austriju i dobar deo Evrope, tamo u 6. veku, oni su bili tu. I ono što ne mogu da dokažem, ali ne može ni kontra, da Bečkerek znači bogomolja od kamena. I ta varijanta postoje u Google-u i ja nju prihvatam kao moguće. Avara ima još nekih 600.000, žive od Dagestanu u Rusiji. Znači, mogli bismo njih da pitamo da li to na današnjem avarskom još nešto znači. Ali eto, ajde da budem drugačiji od svih mojih dragih drugova ovde. Ja sam za Bečkerek. Hvala Bečkerečani. Zaboravio sam da pozovim naše prijatelje Fantome, koji nažalost nisu pušteni da uđu u salu, zato što zaduženi za bezbednost to ne dozvoljavaju, oni neće da skinu fantomke, pa vas molim barem aplauzom da ih pozdravimo. U svo uvažavanje, gospodine Ivanje, ipak mi se čini da je najmanje u ovom opredeljivanju ljudi za Bečkerek, a o tome šta se sve dešavalo i kako je grad menjao ime i zašto treba da ostane Zrenjanin, bar ja tako mislim da je tvoje... Nema jedne kravate. Reći nam Milivoje. Bešlin, izvoli. Hvala. Pošto se svi nekako legitimiše, moram i ja. Rođen sam u Zrenjaninu, pa prema tome. Ali dobro, svakako govorit ću kao istoričar. Dakle, pitanje promene imena grada je zapravo... pitanje odnosa prema, odnosno ukidanje imena Žarka Zrenjanina je nužno odnos prema antifašizmu, vrednostima antifašizma, ali i prema Vojvodini. Dakle, Žarko Zrenjanin je simbol antifašizma i
Mene ne čudi što ova inicijativa potiče iz redova režima, zbog toga što u zemlji gde je nacionalizam vladajuća ideologija, nažalost cela Evropa ili skoro cela Evropa je potonula u to, mi smo u tome već vrlo dugo, dakle u zemlji vladajućeg nacionalizma antifašizam ne može i nije dominantna društvena vrednost. I mi već dugo gledamo ono što slavni i uvaženi Zrenjaninac, profesor Todor Kuljić govori, dakle, nama vlada već dugo ideologija antifašizma. Dakle, negiranje antifašističkih tradicija, to je ovo o čemu je i Borka govorila. Ali drugo pitanje se tiče odnosa prema Vojvodini. Žarko Zrenjanin simboliše borbu za ravnopravnost Vojvodine u Jugoslaviji. Neću dugo da gnjavim, ali evo samo vrlo kratko jedan dokument koji Žarko Zrenjanin piše 1939. godine i koji on nametnuo Komunističkoj partiji Jugoslavije, čiji je bio član najvišeg rukovodstva, gde partija prihvata njegov stav, a on je glasio ovako. Baš zbog toga što Vojvodina ima svojih posebnih zadataka, kako na ekonomskom, tako i na nacionalnom polju, i što je ona samostalna istorijska jedinica sa svojom tradicijom, ne može se bez posljedica po njene narode uključiti ni u jednu istorijsku pokrajinu. To ono što će biti buduće republike. Dakle, mi stojimo na stanovištu da Vojvodina treba da bude ravnopravna jedinica u budućem državnom uređenju sa ostalim pokrajinama. Dakle, kada neko govori o tome da pošto poto treba, pa i bez referenduma i bez narodnog izjašnjavanja, ukidati ime Žarku Zrenjaninu, to je direktna negacija i Vojvodine i jugoslovenskog antifašizma. I na posletku, vrlo važna stvar, to je udar u same temelje identiteta svakog građanina Zrenjanina. Jer ja sam Novosađanin, to je deo mog identiteta. Imamo ih više, naravno, i postoji uvek višestrukosti, ali ako vama ukinu ime vašeg grada, vi koji ste, pa 95% vas rođeni u Zrenjaninu i koji se predstavljate kao Zrenjaninci, to je neminovno deo vašeg identiteta. Onog momenta kad vam to ukinu, udara se u temelje i vašeg identiteta. E sad, vrlo kratko, samo jedan pregled promene imena grada. Dakle, kao što je gospodin Vanje rekao, Zrenjanin se zvao Veliki Bečkerek i prva inicijativa za promenu imena grada dolazi 29. septembra 1934. godine, kada je gradsko veće u Velikom Bečkereku na predlog doktora Toše Rajića, koji je bio poslanik i gradski većnik, donelo i sad kaže ovako, jednoglasnu odluku, inače doneli su aklamacijom, jednoglasnu odluku, citiram, da se nadležni ovim putem umoli njegovo veličanstvo kralj da blagoizvoli podariti dozvolu za promenu imena našega grada u Petrovgrad. Ubrzo je kralj Aleksandar ubijen u Marseju, 10 dana kasnije, 11. Onda je namesništvo dalo odobrenje na to i sledeći izvor koji govori o tome da je time ispunjena želja, to je sad vrlo zanimljivo, ispunjena želja, kako kažu, celokupnog nacionalnog i rodoljubivog građanstva. Dakle, ne govori se o celokupnom stanovništvu Velikog Bečkereka, nego imaju pravo da se pitaju samo oni koji su ocenjeni kao nacionalno i rodoljubivo podobni ljudi. Mislim da nam se danas ponovo šalje vrlo slična poruka, da oni koji su za promenu imena u Petrograd imaju pravo više da se pitaju od onih koji su za to da grad ostane pod imenom Zrenjanin. Inače, u obrazloženju ove odluke, gradsko veće Velikog Bečkereka, dakle, obrazloženje promene imena u Petrograd, stoji da je cilj uspostaviti vezu između naroda i dinastije. Ako je to bio cilj 34. odnosno 35. godine, koja je to dinastija danas? I sa kojom dinastijom današnji stanovnici Zrenjanina trebaju da se povežu. Takođe, i dalje, naravno, 30. januara 1935. godine, Kraljevska banska uprava Dunavske banovine je na predlog Ministarstva unutrašnjih poslova dalo odobrenje da se promeni naziv
gradske opštine Veliki Bečkerek u Petrograd. Inače, kada današnji zastupnici promene imena grada, govore o tome da je potrebno to ime promeniti, jer je 46. odluka doneta nedemokratski, samo da podsjetim da je 34. odnosno 35. godine na delu diktatura kralja Aleksandra, na delu je vrlo surov i represivan režim diktature, kada su politički protivnici internirani, hapšeni, prebijani i ubijani, uključujući to da su i masakrirani u zatvorima. Vrlo brzo ta ista diktatura će otvoriti prve logore za političke neistomišljenike, dakle prve logore u Jugoslaviji nisu otvorili nemački i ostali okupatori, dakle fašistički okupatori, otvorio je monarhistički režim diktature i to su bila dva logora u Bileći i Višegradu. I ona čuvena pesma Bilećanka, kako mnogi veruju, nije nastala u nekom fašističkom logoru, nego u logoru koji je jugoslovenska vlast, monarhistički režim diktatura, osnovala u Bileći. Zašto je izabran ovaj Bečkerek, a ne Bečej ili neki drugi grad? To nema podatak. Ja nisam našao taj podatak zbog čega. Bilo je važno da to bude u Vojvodini, jer je Vojvodina predstavljala režimu diktature veliki problem zbog svog multinacionalnog sastava. I zbog toga je trebalo, kako su oni govorili, Vojvodinu pod navodnicima nacionalizovati, a to je značilo etnički pročistiti i poboljšati pod navodnicima etničku strukturu Vojvodine. I rade se, naravno, predstavnici nacionalističke kulturne elite tada rade vrlo važne elaborate na koji način etnički očistiti Vojvodinu, takođe i Kosovo. E sad, ono zbog čega idemo dalje, dakle, 35. se dešava ta promena, ono zbog čega se ja ne slažem sa gospodinom Ivanjijem, da grad treba ponovo da ponese ime Veliki Bečkerek, to je zbog toga što je okupacioni fašistički režim sa svojim gradonačelnikom Jozefom Gionom takođe predložio vraćanje imena grada iz Petrograda u Veliki Bečkerek. Dakle, mi možemo da govorimo o vekovima kad se Zrenjanin zvao Veliki Bečkerek, ali ne možemo da zanemarimo činjenicu da su fašistički okupatori takođe vratili to Veliki Bečkerek i da je to nešto što postoji u kulturi sećanja takođe. Znači, bilo je zanimljivo da su oni to uradili samo inicijativno, dakle, okupaciona fašistička vlast u Zrenjaninu vratila to ime, bile su vraćene sve table i tako dalje, ali vlada Milana Nedića, kvislinška uprava Milana Nedića, koja je bila zadužena i za Banat, je odbijala, odnosno odgovlačila da da dozvolu, tako da nikad zvanično nije data ta dozvola. Partizani u tom vreme ne priznaju vraćanje u Veliki Bečkerek, nego se i partizanski petrogradski odred zove Đorđe Marinković, inače otac Sonje Marinković, koji je bio prvi predsednik gradskog narodnooslobodilačkog odbora, se obraća u oslobođenom gradu ljudima sa dragi petrograđani. Dalje, na sednici Gradskog narodnog odbora Petrograda 2. oktobra 1946. godine, na drugu godišnicu oslobođenja grada od fašizma, Slavko Kirćanski je izneo predlog o promeni imena grada. E sad, razlika između 1935. godine i 1946. godine je u tome što je 1946. godine postojala diskusija. 1935. godine je, dakle, u toj, pod navodnicima, demokratskoj proceduri, kako bi danas hteli da nas uvere, dakle, u dobu diktature, bila zabranjena javna, odnosno bilo kakva rasprava u gradskom veću. 1946. godine se dešava ta rasprava, postojala je diskusija, ali je takođe odluka doneta aklamacijom, dakle, javno. 23. decembra 1946. godine, po predlogu glavnog narodnooslobodilačkog odbora, Ministarstvo unutrašnjih poslova Narodne republike Srbije je odobrilo promenu naziva grada u Zrenjanin. Obe odluke su naravno bile motivisane time da je potrebno napraviti raskid sa prošlošću. I Zrenjanin nosi to ime do 1992. godine, kada se u Srbiji dešava nekoliko referenduma i u ostalim delovima tad već raspale Jugoslavije. U Zrenjaninu se referendum dešava u isto vreme kada i tadašnji savezni izbori za Skupštinu krnje Jugoslavije.
I tada se, to je 31. maj 1992. godine, za Zrenjanin se tada izjasnilo na referendumu 29.296 ljudi, a za Petrograd 14.342 ljudi. Dakle, duplo više građana se tada izjasnilo za ime Zrenjanin. Eto. To je jedan istorijski pregled, a sad dalje ćemo već... Profesora francuskog, da pitam kakav je vaš stav povodom inicijative za promenu imena grada, a kako ste bili član komisije za preimenovanje ulica i trgova, koliko je Zrenjanin se odupravo toj pomomi menjanja imena iz doba socijalističke Jugoslavije, odnosno potiranje toga antifašizma i partizanske borbe. Koliko je u Zrenjaninu takvih ulica nestalo? Pa, pre svega, dobroveče svima. Drago mi je da smo se okupili u ovolikom broju. Da, kao što ste rekli, ja sam bio član komisije pre jedno 7 godina za preimenovanje ulica i trgova i sve ovo čemu mi večeras pričamo i uopšte priča o antifašizmu je bila dominantna tema i u toj komisiji čiji sam ja bio član. Ja moram da kažem da je to stvarno bilo puno dilema. Jedna od najznačajnijih, da kažem, inicijativa te komisije i prosto nešto što je izazvalo pažnju javnosti jeste ulica Prva Proletarska. I mi smo tu imali puno dilema, naziv ulice Prva Proletarska. Zatekli smo jednu inicijativu, višegodišnju inicijativu, da se naziv te ulice promeni. A sad kad smo ušli u priču, stvari nisu tako jednostavne. Naime, ideja je bila da se ulica Prva Proletarska preimenuje i da dobije ime po doktoru Kornelu Raduloviću. Ja iskreno da budem nisam znao puno o doktoru Kornelu Raduloviću, tada sam ušao u tu priču i na kraju smo mi preimenovali tu ulicu. E sada, time mi nismo želeli da poništimo bilo, kao kažemo, da kažem, antifašizam ukidanjem te ulice, iz razloga što je Kornel Radulović jedan vrlo, kao kažem, ugledan čovek koji je živeo u gradu Zrenjaninu posle Prvog svetskog rata. Njegovim imenovanjem mi smo u stvari hteli da istaknemo vrednosti čovekoljublja, poštenja. On je neko ko je besplatno, recimo, lečio ljude u gradu, osnovao plućnu bolnicu u Zrenjaninu, hapšen od strane nacističkih vlasti, recimo, na početku Drugog svetskog rata i 1916. godine preminuo i sahranjen u Zrenjaninu. Smatrali smo da na taj način, kažem, mi ne potiremo antifašizam, ali to jeste izazvalo veliku onako dilemu i kod nas samih i bilo je rasprave u javnosti. Uopšte u toj komisiji smo polazili od činjenice da nazivi ulica jesu u stvari simboli. To je i naziv grada današnjeg našeg grada, ali tako, i ja smatram da Zrenjanin, moje mišljenje je da Zrenjanin treba da ostane Zrenjanin, jer u sebi ima duboku simboliku. O antifašizmu su govorili učesnici večeras. Naravno, to je, slažem se sa gospodinom Bešljom, jako važno identitetsko pitanje za stanovnike, za sve nas koji živimo u ovom gradu, ali to je i simbol jednog vremena kada je Zrenjanin bio razvijeni grad. Moja generacija to ne pamte, ali to je vreme socijalne jednakosti, to je vreme kada je ovde, ne znam, 50.000 ljudi radilo u fabrikama pred kojih danas prolazimo, koji su više liče na neke spomenike. Tako da, puno toga Zrenjanin u sebi sadrži, simbolizuje i smatram da to ime ne treba menjati. Dušane, kako biste vi ovo, možda ćete nam pokazati
u nekom bližem vremenu kako to vi vidite kroz karikaturu, a sad nam recite kako doživljavate ovu inicijativu i kako kao osvedočeni antifašista preživljavate ovu navalu revizionizma i ovo potiranje bilo čega što je vezano za partizansku borbu, za neku kulturu sećanja koja je ostala kod nas. Prvo moram da se pozabavim jednim pitanjem, a to je šta mene kvalifikuje da sedim za stolom sa ljudima koji pišu i govore. Ja crtam drugačiji medij. I imao sam mali problem kako da to sebi objasnim. Objasnio sam prvo da delimo verovatno istu sekiraciju, isto nerviranje i da na ovakve skupove, ja bar idem na ovakve skupove u velikoj meri iz terapijskih razloga. Jer se toliko žderem i nerviram da pokušavam da se nađem što češće moguće u okruženju ljudi koji misle slično kao ja. Što naravno me ne kvalifikuje za nekog budućeg velikog borca koji mora i sa drugima, jel, da komunicira sa onima koji misle suprotno. S druge strane, ima praktično dva razloga zašto sam pristao da nešto kažem ovde. Jedan je lični, a drugi je logični. Lični razlog je, ja sam provodio mnogo godina u detinjstvu u Melencima, pored Zrenjanina, i imam rodbine tamo. Moj ujak, koga nikada nisam upoznao, Branko Jevremov, je streljan u ovoj zgradi ovde i tu je ležao u zatvoru. Ne znam tačno koje godine je to bilo. Imao je 16 godina i kao i mnogi njegovi vršnjaci palio žita za vreme rata i tako je stradao. To je znači jedan od mojih ličnih razloga zašto sam pristao da dođem ovde i imam naravno dosta lepih emocija koje me vezuju iza Melence, iza Zrenjanin, gde je moj brat bio arhitekta, rođeni brat. Gde su moji otac i majka posle venčanja, otac bi inače bio predratni pilot, avijatičar, pa su ovde živeli jedno vreme u Zrenjaninu. O čemu sam ja zapravo hteo i razmišljao, o čemu bih pričao? A na temu je ovoga što mislim da delim sa ljudima koji sede ovde. To je taj užas, ta sekiracija, to po meni nemoguće vreme u kome živimo i zašto se neke stvari događaju tako kako se događaju. Nedavno sam učestvovao onako kao prisutno lice u Zemunskoj školi Svetozar Miletić gde su odlučili da smene direktora. To je trajalo, ne znam da li ljudi koliko to pamte, to je trajalo jedno mesec dana. Ja sam, kad god sam mogao, svako večer odlazio tamo i to je zaista bilo puno sveta roditelja koji su pokrenuli tu priču i rekli nemojte praviti budale od nas, hoćemo da nam deca idu u pristojnu školu. Ja sam negde, da li iz iskustva, da li iz straha, na pola tog vremena osetio da će se to ipak u jednom trenutku završiti, upravo onako kako oni koji odlučuju da smenjuju i rade. I onda mi je palo na pamet jedno pitanje koje do dana današnjeg nisam uspio sebi da odgovorim. Zašto je poriv, prirodni poriv, onih koji otimaju i kradu i pljačkaju i lažu i sve to koriste da bi se gurali fašizam i diktaturu i autokratiju? Dakle, zašto je njihov prirodni poriv za otimačinom jači nego poriv roditelja te dece da štite svoju rođenu decu i njihovo obrazovanje. I evo sad smo opet ovde i razmišljam na tu temu. Zašto su ljudi skloni fašizmu toliko jaki? Zašto nisu malodušni? Zašto im ni jedna kiša nije suviše jaka? Kada odluče da nešto rade, idu do kraja, uporni su i ne odustaju. To je moje pitanje. Sad, pričao sam poslednje vreme sa raznim političarima, naravno sa ove, da kažem, naše strane, s kojima se donekle slažem, donekle ne slažem, pa sam ih pitao, između ostalog, zašto se ne ujedine, zašto ne misle kao jedan, zašto nešto ne urade, pa su mi oni odgovarali, svako od njih imao neki svoj odgovor, zašto to ne. Ja sam rekao, i jedan od njih mi je rekao, ajde da se nađemo, pa ti meni napiši na papiru, kako ti zamišljaš da treba raditi? Onda sam ja rekao, ja ne mogu da kažem tačno i precizno šta treba raditi i kako treba raditi. Ali profesija kojom se bavim ovoliko godina koliko se bavim, pomogla mi je
zbog, ja svoju profesiju smatram ozbiljnom profesijom za razliku od mnogih koji je ne smatraju, naravno što je, pretpostavljam, političari ne smatraju. Na kraju ispade da je moja profesija ozbiljnija od njihove profesije. Naučio sam da posmatram stvari precizno i fokusirano. I ja mogu tačno da kažem šta ne treba raditi. Ne mogu da kažem kako nešto promeniti ili kako, ali mogu da kažem šta ne treba raditi. I eto, sa te tačke gledišta sam i došao i odlučio da dođem ovde da malo pričam, da slušam šta će se izgovoriti. Dok sedim ovde i slušam, palo mi je nešto na pamet. Ja ne znam da li i koliko, verovatno to znate, u Vojvodini ima ljudi koji se prezivaju Zrenjanin. Da li je ostao neko iz te porodice? Ima. Drago mi je da to čujem, zato što sam ja, koji sam posleratno dete, ja sam 46. godište, za mene je Zrenjanin, ja sam znao i čuo da se zvao i Veliki Bečkerek i Petrograd, ali Zrenjanin je ime grada, a ne prezime nekog čoveka. I zato bih uvek pitao, ako bih bio u situaciji da sretnem nekoga ko se preziva Zrenjanin, da ga pitao, odakle tebi ime grada? Zašto ti nosiš ime grada, a ne... Elem, moj odgovor na sve ovo je ne treba menjati, to je naša prošlost, to je naša istorija i ako mogu da uputim jedan apel koji stalno upućujem, ajde da pokažem da mi koji smo sa ove strane i koji ja mislim za sebe tako, da mislim dobro, da mislim o tome da ljudi budu jednaki, pravični, mislim da se treba boriti za slobodu, za demokratiju, ajde da pokažemo da i u nama postoji ta doza neodustajanja koja u fašistima postoji. Eto, to sam rekao. I to je pitanje sada za tebe, Teofile. Da li zaista veruješ da neće proći? Da li pomišljaš da oni ipak imaju toliko snage kad reše nešto, da će ipak to i uraditi. Do sada, ova bliža istorija nas uverava da sve što su naumili su i uradili. Jedan deo grada su srušili, što ne bi promenili ime jednom gradu. U tom, to ti sad samo navodim, vidim da si pisao još nešto, pa... Pa, ja sam saslušao tvoje pitanja, sad ću da kažem ja šta hoću. Naravno, na kraju ću, pretpostavljam, i zapravo doći do odgovora na ovo pitanje. Ali hajde da krenemo od ovoga. Ima nekoliko mojih fascinacija koje želim da podelim sa vama. Prva je jedna sasvim neposrednog povoda. Ličnim i neposrednim inspekcijskim uvidom pre jedno sat vremena u toalet, muški toalet kulturnog centra Zrenjanina, ustanovio sam da u kabinama muškog toaleta nigde nema onih dasaka. Nema ona daska, nema ova daska. Nema nigde WC papira. Nema sapuna. Nema onih papirnatih ubrusa za ruke. Zapravo nema ništa. Osim neke rupe u koju pišaš. E sad se ja pitam, ako je tako u toaletu kulturnog centra Zrenjanina, da li bi bilo drugačije u toaletu kulturnog centra Petrovgrada? Čisto sumnje. A pošto čujem da među inicijatorima ideje da se Zrenjanin zove Petrovgrad ima i vrlo bogatih ljudi, ja predložem da delić svojih bogatih profita, umesto u ovu zajebanciju oko Petrovgrada, recimo ulože u to da upristoje kulturni centar i toalet, jer ni u Anadoliji odavno ne postoje ovakvi toalet. Ali to je ono što nama ekipa koja vlada ovom zemljom, i to ne samo u vidu jedne stranke, nego u vidu jednog mentaliteta. To je ono što nama ona uvaljuje godinama i decenijama. Da se bavimo trivialnostima, da se bavimo veštačkim problemima, zato da se ne bi zapravo bavili sopstvenim životima. E sad, to što ja kažem da je taj problem veštački, ne znači da on ne postoji. On se nama nameće prosto kao jedna stvari i zato neću ni ja izbegavati, naravno, da se njime pozabavim.
Ovo što su rekli moji prethodnici, ja sa dobrim ili velikim delom toga bih mogao da se složim, išlo je na neki način u pravcu neke vrste direktnog ideološkog suprotstavljanja, direktnih ideoloških agenda. Ime Petrovgrad sa sobom nosi jedan određen ideološki naboj. Ime Zrenjanin opet sa sobom nosi jedan drugi ideološki naboj. U stanju sam da razumem razloge, motive i jednog i drugog ideološkog naboja, mada mi naravno nisu podjednako bliski. Razume se da mi je iz raznih razloga bliži ovaj zrenjaninski, da tako kažem. Ali ja bih hteo da ne ponavljam ono što su rekli moji prethodnici i prethodnice. Ja bih hteo da vam ponudim jedan drugačiji ugao. Ne znam kako da ga nazovem. Možda da mu laskam, laskajući sebi time što nije lepo, ugao zdravog razuma. Ili možda ugao tri čiste obične pameti. Ili toga, možda i to ipak ideološki. Možda sam ja naprosto taj što me često i optužuju, truli liberal, pa ja to gledam iz tog ugla. Moguće. Ajde da vidimo. Ali hoću da vam kažem, evo šta je za mene. Šta je moj modest proposal? Zbog čega ovo ne treba da se dogodi? On glasi ovako. Ne treba davati imena stvarima koja već imaju ime. Ljudi, ovaj grad se zove tako kako se zove. 72 godine. U nekom drugom alternativnom istorijskom scenariju moglo je da se dogodi da on ostane Petrovgrad. Do dan danas i nikome od nas ne bi bilo ništa čudno jer bi to prosto bio sastavni deo naših života. Moglo je da se dogodi da bude veliki Bečkerek svo ovo vreme i isto tako nam ništa ne bi bilo. Ali nije se dogodilo, ni jedno, ni drugo. Dogodilo se to da je pre 72 godine grad nazvan nekako. Dogodilo se to da su u međuvremenu odrasle generacije ljudi u Zrenjaninu. I tačno što reče gospodin Petrić, za većinu nas, pogotovo nas koji nismo iz ovog grada, Zrenjanin nije ime čoveka. Jer to i nije tako tipično. Znate, da se Žarko Zrenjanin prezivao Milenković, verovatno bi nam bilo čudno da se neki grad zove Milenković. Pa kažu, kod nas u Milenkoviću, je li tako Nebojša Milenković? To bi bilo malo čudno. A kad se grad zove Zrenjanin, to je nekako dovoljno abstraktno po sebi. Jeli? Za mene to zaista od uvek prosto ime jednog naseljenog mesta, a ne čoveka, mada naravno da sam od uvek znao za Žarka Zrenjanin i čitavu istoriju koja za toga stoji. Hoću da kažem, nemojmo vršiti nasilje nad istorijom, nad pamćenjem, nad ličnim uspomenama, nad odrastanjem, nad činjenicom da su neki od nas rođeni i odrasli, što reče Milivoj, kao Zrenjaninci. Ne bismo bili manje vredni u nekom metafizičkom smislu da smo odrasli kao Petrovgrađani ili kao Bečkerečani, ali nismo, jer se istorija nije dešavala tako, nego se dešavala drugačije. To vam je tako. Sa imenima ulica, sa imenima trgova, sa bilo čime, mi zapravo unazad 30 godina prisustvujemo permanentnom ideološkom nasilju. Ono se, dakle, retko, samo ovakvim izuzetnim slučajima ogleda preko imena gradova, ali se stalno i svugde ogleda preko imena ulica, trgova, škola i tako dalje. Neko će reći, pa da, ali nije to ideološko nasilje nastalo tek u postkomunizmu. Pa vršeno je ono i ranije, pa na kraj krajeva komunisti kad su došli na vlast i oni su vršili jednu vrstu simboličkog ideološkog nasilja masivnim preimenovanjem sa ili bez razloga ovih ili onih ulica, to po njima i tako. Tačno. Ali ja sam rođen 20 godina nakon rata. Ja ne mogu da osjećam ličnu odgovornost za to šta je neko 1947. Nazvao neku. Ali ono što je neko uradio 1992. godine, izvini, to se mene tiče. To se tiče ogromnog broja nas, jer je ogromna većina nas odrasla u tom sistemu, a ne nekom prethodnom. I mi smo za to odgovorni. I kada je krenuo taj talas preimenovanja ulica, trgova i svega ostalog, koji je zahvatio celu bivšu Jugoslaviju, može neko da kaže, pa zahvatio je istočnu Evropu, tačno, ali na drugi način, kod nas to nije bilo samo pitanje ideološke vendete, kod nas je to bilo pitanje nacionalističkog programa. Sećate se kako su prvo nestajala imena slovenačkih, hrvatskih, muslimanskih, albanskih, tako da, pa je onda išlo redom,
Dakle, to je kod nas uvek bilo pitanje ne samo ideološke revendikacije, nego pitanje, neposredno pitanje mržnje, pitanje ukidanja drugog, pitanje toga da mi treba da budemo sami na svetu, da sve treba da se zove po nekom iz našeg plemena. Ja ne znam kako bih to drugačije nazvao. To je ono što je zapravo, ono što je zapravo suština. I zato, za mene je jedini program u koji verujem da u jednom trenutku to sve mora da se obustavi. I mora da se zatečeno stanje proglasi za večno. Vi ćete reći kako je to moguće? Pa istorija teče, istorija se nije zaustavila. Da, pa šta? Znate, pre nekoliko godina čitao sam tekst o jednoj postdiplomskoj studentkinji iz Finske. Došla je u Beograd da proučava istoriju menjanja imena ulica u Beogradu. Jer je njoj to bilo strašno egzotično. Onda su je pitali novinari šta je tu egzotično. Ona je rekla, pa znate, u Helsinkiju od ne znam 1800 i koje godine ni jedno ime ulice ili trga nije promenjeno. Čak su zadržali imena koje su Rusi dali tokom ruske okupacije i njih su zadržali. Jer jednostavno to nisu gledali kao vrednostno, nego praktično pitanje. Mislim, ulica, pa ulica se već nekako zove. Što da menjamo ime kad ono već nekakvo ime postoji? Jer suština je u tome da znamo o čemu govorimo. Da znamo kad kažemo da je ulica Borisa Kidrića, je između ulice, ne znam, Šandora Petefija i ulice, ne znam, omladinskih brigada. A ne u tome da razmišljamo ko je nama Boris Kidrić. Dakle, kao što reči služe sporazumevanju, kao što kad kažemo flaša, želimo da znamo da se radi o ovom predmetu, a ne da razmišljamo da li je srpski ili je hrvatski reči flaša ili boca. Time se bave samo idioti. Dakle, zalažem se za trenutnu i trajnu deidiotizaciju pojmova. Te idiotizacija pojmova počinje između ostalog od ulica, trgova, gradova i tako dalje. Seća se pre 22 godine, 96. ili 7. u našoj borbi, tad su bili oni aktuelni izbori i lokalni kad je opozicija tadašnja pobedila u većini gradova, seća se da sam tada napisao u našoj borbi da kada bi se ja kandidovao za gradonačelnika, da bi jedna od tačaka mog programa bila tvrdo obećanje da tokom mog mandata ni jedna ulica i trg ne bi promenili ime. Da svako ime koje bih zatekao prvog dana mandata, da bih ga ispratio u neoštećenom stanju poslednjeg dana mandata. Potpuno svejedno, da li ta ličnost po kojoj neka ulica se nekako zove, da se meni dopada ili mi se ne dopada, da li mi je lepa ili ružna. Suština je dakle u tome da jednom moramo negde na nekoj tački da prekinemo taj kontinuitet nasilja, jer to jeste nasilje, koje se stalno vrši nad nama i vrše ga, naravno, uglavnom i najviše, oni koji su, pretpostavljam, većini nas u ovoj sali, ideološki, politički, svetonazorno i tako dalje, nesimpatični, daleki i tome slično. Ali nemojte misliti da to rade samo oni. Ja se sećam jednog slučaja o kojem sam svojevremeno također dosta pisao. Neka sredina 2000-ih godina, vreme radnje, mesto radnje Novi Sad. Jedna mala ulica na limanu, znači Milivoj, ulica Blagoja Parovića. Da. Blagoje Parović je bio španski borac, antifašista. Nije čak poginuo, nije ni stigao da učestvuje u posleratnoj vlasti. Dakle, čak ni najgori antikomunisti ne mogu da kažu, e, on je, ne znam, bio je ovo. No, čovek bio španski borac, dakle, učestvovao u nečemu najplemenitijem mogućem. E, onda je tadašnja demokratsko-ligaška vlast Novog Sada rešila da promeni ime ulice Blagoja Parovića u, molim te, Johna Lennona. I onda sam se ja, da izvinete, ispovraćao na tom odlukom, a onda su me mnogi začuđeni gledali i rekli, pa šta ti imaš protiv Johna Lennona? Pa naravno da nemam ništa protiv Johna Lennona. Odrastao sam između ostalog na Johnu Lennonu. Ali ljudi, pa taj John Lennon bi se ispovraćao
na odluku da ukinete ime ulice Španskog borca, da ga date njemu. Pa on je bio čovek antifašista. Dakle, hoću da vam kažem, čak i iz takozvanih dobrih namera, civilizacijskih, Božda, kako i tako dalje, ljudi su takođe u stanju da upadnu u tu vrstu jeftinog, bednog revizionizma. Dakle, nije bilo ni jednog razloga da se toj ulici ukida ime Blagoja Parića, niti bilo kojoj ulici, smete da ukidete ime, ako direktno ne dokažete da taj, ta ili ti, po kojima se ta ulica zvala, da je sa njima nešto sporno. Ako ne dokažeš da je Blagoje Parović sporan, ne diraj mu ulicu, čoveče Božje, pusti je, izgradi novu ulicu pa je nazovi po Johnu Lennonu. U čemu je problem? Volim da vičem. U čemu je problem? Dakle, nemojte da slušate Borku, slušajte mene. Dakle, radi se o tome da jednostavno taj, kako da vam kažem, ta tiranija dobrih namera sa bilo kojim ideološkim predznakom, čak i nekim nama dragima, kamo li drugi, mora da se zaustavi na jednoj tački. Dogod mislite, ali čekaj samo još ovo da promenimo. Ali dobro, ali zašto ne bismo još ovo? Ali daj ono, uvek ćete hraniti tu životinju, uvek ćete hraniti to, pa čekaj, ajde još ovo, zašto onda da stanemo na ovome, daj onda. Ne, mora u jednom trenutku neka vrsta moratorijuma. Nema, ljudi Boži, gradovi neka se zovu kako se zovu sada. Ulice i trgovi, škole, institucije, u njima neka se zovu kako se sada zovu. Hvala Bogu, ni jedna se ne zove po Adolfu Hitleru. Dakle, dajte da jednom prekinemo taj cirkus. Dajte da jednom dobijemo neku vlast koja ne misli da od nje počinje istorija. Koja ne misli da je ona ta koja treba da ispravlja krive Drine. Jer svako ispravljanje tobožnje ili čak stvarne, što god to značilo, nepravde, kontinuirano proizvodi nove nepravde. Zato što vrši nasilje nad našim sećanjem. Znate, ulica u kojoj sam ja odrastao danas se zove drugačije. Jedna od dve ulice u kojima danas živim, danas se zove drugačije nego što se zvala u vreme mog odrastanja. Mislim, u čemu je stvar, ljudi, zašto mi kopate po životu? Šta je? Nije nikakav, ne postoji problem sa Viktorom Bubnjem, po kojem se zvala aleja u kojoj sam odrastao. Ne postoji nikakav problem sa 23. oktobrom, danom oslobođenja Novog Sada, po kojem se zvao bulevar u vreme mog detinjstva, a sada se iz nekog razloga zove bulevarom nekakvog apstraktnog oslobođenja. Oslobođenja kao takvog. Ili se možda nazvao po Sarajevskom dnevnom listu oslobođenja. Dakle, hoću da kažem, nema nam druge nego da kao građani stanemo iza toga da zahtevamo od naših vladara svih i svuda prestanite da se bavite fucking imenima bilo čega i sredite onaj toalet. Hvala.